Muškarac je izbio ženu u sedećeg iz Panzera jutros nešto pre 9 sati u Leskovcu. A kako saznaje kurir, reče o bivšim supružnicima. Naime, majka je jutros dovela dete na pregled, a onda je usledio krvavi pir. Sestre pričaju da su samo čule vrisak koji se prolamao hodnikom i vidjela ženu koja obilno krvari. Odmah je odvezena na dalje zbrinjavanje u vozilo hitne pomoći. Kaže direktor doma zdravlja Leskovac, Slaviša Božić. Vidno potrešen i dodaje da je upravo krenuo u dispanzir kako bi saznao detalje ovog slučaja. U bolnici još uvijek tvrđuju stepen povreda nesrećne majke, a u policiji nam je potvrđeno da je njen bivši suprug uhapšen. Do sada se ništa slično nije desilo u Leskovcu, pogotovo ne ovakav oblik nasilja i to pred decom u dečoj zdravstvenoj ustanovi.